I posle, ne mogu da kažem dužeg, a ni kratkog vremena, sa nama je crna žena kod koje postoje neke nove stvari o kojima pričamo na početku našeg razgovora, Vesna Vukilić-Vendi. Zdravo Vesna i dobrodošla na moj kanal. Hvala ti, tako se dobro osjećam kad vodim razgovor, odnosno dijalog sa tobom, jer ti umeš da se tako dobro nadogradiš, a to je komunikacija i u stvari tenis, džaba, dobar forehand ako ovaj ne znam da vrati. Aha. Jeste, lepo si ti to najavio, ajde moramo, budemo ekspeditivni, znam da nam vreme curi. Misterije crne žene, moj roman koji zaista obara sve rekorde. Odmah moram da naglasim, pošto me zovu masovno i pitaju kako može da se naruči, gde, šta je, kako, znači, on se isključivo naručuje na broj telefona 065-45-20-109. Eto, to je to. Neponovljiv je, jedinstven i istinit, što je najvažnije. Istina je nešto što ne pobeđuje i zapravo ovo je roman za večnost. I treba da se drži ovako, pored psaltira ide oko psaltir, jevanđelje, molitvenici i ovaj roman, a svakako bude pročitao, vidjet će i zašto to kaže. A možemo samo da, makar ljudima za gulicom, o čemu se radi u romanu? Je li u pitanju zabava, estrada ili su neke druge teme u pitanju? Roman je kompleksan, sadrži jednu punoću svega onoga što čovek mora da zna, a nažalost mi živimo u tom postkomunističkom periodu gde je taj takozvani meki komunizam uništio tu živu kucavicu, a to je crkva u nama, odnosno Bog kao tvorac svakog čoveka, ne čoveka, nego svega vidljivog i nevidljivog, i odvajanje od te konekcije sa Bogom, u kojoj bi trebalo zapravo uvek da postoji, dovelo je do jednog sunovrata gde se čovek pretvara u, odnosno, da kažem, izopačuje, a sa tim zapravo imamo i pojavu masovnih tih nekih magijašenja i vračanja i poplavu, pomamu, vračara, gde od raznih oblika, ovde u knjizi stoji baš o slučaju o jednom veštičijem društvu, koje sebe zove ironično Savjet za bezbednost, odnosno nebezbednost. Njih je 33. I tragom svih tih događaja, a vidit ćeš i kad budeš čitao, da sam ja ne moram baš to sve da otkrivam, možda sam ja jedna od tih. E, pa to ima li tebe? Tako je, koja se pojavlja u romanu pod drugim imenom, koja je osetila šta znači kada tako devijantni, demonizovani, izopačeni, neurotični ljudi otišli u sunovrat prave putem nečastivih sila, potkopavaju i urušavaju živote onima gde misle da bi ih to učinilo srećnim. Tako da, nažalost, mnogo je takvih koji se bave na nižem nivou. Ovde je reč o jednoj organizaciji koja postoji, naravno, kažem, Savez za bezbednost. I oni, šta sad oni rade? Oni lociraju žrtvu. U pitanju su dve devojčice, jer obi imaju po 5,5 godina. Znači, roman kreće tako što one su vršnjakinje, žive u istoj zgradi i jedna se razboljava od galopirajuće leukemije. Obe su, igrom slučaja, dok se ova razboljava od galopirajuće leukemije, ova druga devojčica je već negde namamljena od strane veštice, da je veštica da joj se približi, da se približi njenoj porodici i da tako počinje polako da se plete mrežu oko ove druge. Za to vreme, znači radnje su paralelne, za to vreme ova prva je već hospitalizowana
i tu se čita tim stručnjaka bavi sa njom, hematolog Branislav Naumov na vojno-medicinskom objektu, ja sam malo menjala imena. Aha, okay. I tu Branislav Naumov koji ima veliku zaslugu, mislim, devojčicina porodica ima zaslugu zašto se on bavi, zašto on prihvatio da tako jedan težak slučaj gde dete prosto dobija to što dobija, gde lekari ne mogu da objasne zašto se rezultati naglo pogoršavaju noću, gde oni uz pomoć UDBA otvaraju dve Titove posebne prostorije, povezuju se sa Moskovskom laboratorijom i prate situaciju. Jako je teško doći do tih prostorija, jer oni imaju na vezi tim moskovskih stručnjaka, hematologa, koji paralelno sa njima prate razvoj situacije. Niko ne može da zna zašto se pogoršava situacija noću i oni dobijaju serum, mislim, Branislav hematolog, doktor Branislav Naumov hematolog, i tu se pojavljuje sa njim jedan isto tako mladi naučnik, Pavle, koji je genije za molekularna istraživanja, za genetiku, za molekularnu biologiju, i on paralelno, znači, prati. Svi su u šoku kako je moguće da broj blasta tako naglo skače noću. Šta se to dešava? Umeđu vremenu serum stiže, ali umeđu vremenu majka te devojčice, koja je već ležala u bolnici na 7-8 dana, upoznaje jednu ciganku, Zlatiju, na putu ka VMO, koja joj kaže, prvo igru slučaja se upoznaje i tako, ona je tražila neki dinar, a onda je kaže da se neka, kad je pogledao karte, da je kuća u opasnosti, da je neko tu pod magijom, da neka bauljina soba, bauljina se svila nad njenom kućom i da mora, ona kaže, pa dete mi u bolnici, kaže, ajde povedi me da ja pokušam lekarima da objasnim da to nije to tek tako, da ta bolest nije, da je napraćana, kako kaže Zlatija, napraćana bolest, i da to ne može tako da se reši kao što su oni mislili. Nažalost, Branislav Naumov je ateista, međutim, molekularni genetičar, genije za molekularne istraživanja, Pavle Vičentijević je verujući. Mm-hmm. Za sve to vreme, oni sasluši ciganku Zlatiju, za sve to vreme, s druge strane, znači, pojavljuje se veštica Biljana, koja, igrom slučaja, uspeva da prevari dve medicinske sestre i u 11 sati noću da dođe, da provuče dete kroz mrtvački venac, gde su sve navučene, nacigovane mrtvozorne stvari, kao što su krila slepog miša, delovi pokrova sa mrtvaka, pa onda ima oči bauljine i tako dalje, mnogo toga, i provlači dete kroz taj mrtvački venac i zadaje najteži udarac. Vrlo brzo dešava se to što se dešava, sad ne otkrivam sve. I to je stvara se jedan potres u toj porodici, gde je Zlatija upozorila Jovanku, tako se zove majka, mala se zove Ljilja, da ukoliko se ovo ne reši onako kako je Zlatija rekla, a to ona je pre svega upozorila da dete mora da se krsti, jer je bilo nekršteno, a onda da mora da se i slavi slava, jer igrom slučaja Jovanka kaže da se ona baš zove i po njenoj slavi, oni su slavili Svetog Jovana Krstitelja, a rođena je 7. jula na letnik Svetog Jovana, odnosno na dan rođenja Svetog Jovana Krstitelja. Inače se Sveti Jovan slavi 20. Ali s obzirom da je ona rođena 7. jula, onda kaže, vidiš koliko je znakova pored puta gde je Bog upozoravao da mora da se ta slava nastavi i da ako se to prekine kao što se prekinulo, doći će do jednog prekida u porodici i jednostavno svi će tragično da završe. Mm-hmm. Eto, otprilike, to je sam početak negde romana. Za sve to vreme druga devojčica, Maša,
koju sam promenila ime, vrbovana, odnosno pokušaj vrbovanja, ona se infiltrirala u Mašinu kuću, ona je bila zaljubljena u Mašinog oca, međutim, Bog je tako uredio da se pojavljuje žena koja radi u crkvi kao crkvenik, prodaje sveće i koja želi Mašu da krsti. Maša se krsti tada u to vreme, znači odmah neposredno posle ovih tragičnih događaja, neću da otkrivam sve šta i kako, Maša se krstila u crkvi Svetog Đorđa na Banovom brdu, ali tek sada kreće rasplet, zato što se pojavljuju druge žrtve. U tom romanu ja objašnjavam kako uz pomoć magije i kako s pomoć mrtvačkih voda, jer veštica Biljana je sve to radila sa mrtvačkom vodom. Znači ona je i kod Maše, i kod Ljilje, i kod još nekih drugih odrađivala stvari sa mrtvačkom vodom. Mrtvačku vodu su dobili njihovi ljudi, odnosno donosili njihovi ljudi. Objašnjavam kako izgleda to sastančenje, kako se oni dogovaraju, koja je cena danas, cena recimo od 300 do 500 evra. Oni misle ljude koji rade u mrtvačnici, to nisu one vode kada se mrtvak okupa, nego to je kada ono što isteče ona sluz iz mrtvaka, gde se postavi lavor i onako kap po kap. I to je ono što... Aha. E sad, od čega zavisi cena? Zavisi od načina smrti. Ukoliko je u pitanju neka horor smrt, to njima najviše odgovara, onda je cena 500, sad prevodim u današnje vreme, a ukoliko je neki dekica koji se mirno upokojio i koji nije živeo u grehu, onda je cena 300 evra. I zato se ti mrtvaci čuvaju. Ja mislim da smo dovoljno zagolicali maštu našim gledalcima, nadam se tvojim budućim čitalcima ovog romana.